globalno. Mirko, hvala ti što si odvojio vrijeme i što ćeš razgovarati sa mnom. Imamo sjajnu temu. Hvala da ste me pozvali. Imamo sjajnu temu. Počelo je 28. svjetsko prvenstvo pobjedom Francuske nad Poljskom 26-24. Ajmo prvo toj utakmici. Je li ono sjajna francuska defanzivna partija ili prikaz slabog napadačkog potencijala Poljske? Generalno, kako si vidio u prvu utakmicu? Pa ne znam šta bih rekao. Mislim da Francuzi su nekako, smo svi čekali da Francuzi prelome. Možda sam očekivao da malo ranije prelome tu utakmicu, ali eto, prelomili su na kraju. Dika Memel je odradio svoje šta je trebalo da odradi. Gerard je čekao zadnja tri minuta da skine tri lopte i to je bilo to, mislim, to je suština na kraju, ali nisam odušenjen s utakmicom generalno, mislim da je bilo dosta onako nervoze. Poljaci su me malo razočarali, Sićko posebno, vidjeli ste, malo je, kad je trebalo da šutne, nije šutno nešto, u strahu je bio, ne znam, Sićko, Grč, da li prije. Sićko izašao iz povrede skoro i vidi se da je onako, da je rovit malo. Tako ali je, dobro, nismo mogli ni očekivati ono, neku silnu lepotu od rukometa u ovoj prvoj utakmici. Tako je. Ali važna dva boda za Francuze, jednu onako važnu prepreku su preskočili već sada. Pa sigurno, u prvo kolo ako preskočiš domaćina pred punom dvoranom i vidjelo se da su bili, kako da kažem, napaljeni su bili Poljaci sigurno i vrebali su, imali su šansu, tako da nisu bili bez šansi na toj utakmici, ali ja to opet kažem, mislim da je na kraju stvarno prilomio taj kvalitet Francuza. Tako da. Prskali su Poljaci kad se lomilo s igračem više dva puta, tad su i Francuzi prskali ili su Francuzi odigrali opet svoje, znači Maje je vrhunski ukrao tu loptu, tako da opet je to taj kvalitet Francuza. Tako da. Bitna grupa, Slovenija je tu i Saudijska Arabija. Šta za Sloveniju znači ova pobjeda Francuske? Šta je Slovenija mogla da vidi iz ove utakmice u odnosu na dva rivala? Pa mislim, generalno Slovenija je, sad je Slovenija enigma za sve, verujem da je za same Slovence Slovenija enigma u ovom sastavu. Znači, Uroš gradi tu ekipu već 2-3 godine i došao je, mislim da nijedan selektor nema problem ko što ga ima on. Tako da, ali sigurno da ova utakmica mogla da pokaže to da Slovenija treba da igra bez kompleksa i protiv Poljske i protiv Francuske, znači definitivno, znači ne treba da se opterećuje i mislim da posle dugo godina Slovenija je u nekoj ulozi outsidera, tako da to može da bude neki ajde da kažem plus Slovenije. Tako da ova utakmica pokazala da mogu da igraju sigurno i sa Poljskom i sa Francuskom. Kad pominješ te probleme, na šta misliš konkretno? Pa na puno otkaza, definitivno, na puno otkaza. Uroš je tu već koliko, ne znam tačno, 2,5 godine ili koliko već nije uspeo da napravi neki kostur, ne zato što on nije sposoban daleko od toga, nego zato što mu se jednostavno nije dalo. Znači sad u zadnjem momentu mu otkazao Ferlin, pre toga mu otkazao Gaber koji je jako važan igrač u celom tom njegovom konceptu u odbrani, da ne pominjem ostali igrače, Kastelic, Kenigman, koji je isto dečko konačno je promenio klub, igra na svojoj poziciji i on bi bio tu jako bitan šaf i kao trojka, četvorka u odbrani. Tako da kad ti moraš da menjaš pred jedno veliko takmičenje, da menjaš kompletan sistem igre i kompletan koncept, nije jednostavno. Tako da. Ispravljam ako grešim, ali čini mi se da je sa ono, nikad manjom euforijom Slovenija isplaćena na ovo takmičenje. Pa ja to negde vidim kao prednost konačno, zato što uvijek je bila ta euforija i kad je bio Ljuba i pre toga kad je bio Vuja i Vuja je napravio neke rezultate, posle toga misli poslije njega da je ozbiljan pad, da Slovenija vrtoglavo, da je pala dole. Ima je Ljuba u finale, tako? Pa tek kad je došao, mislim da je imao je polufinale evropskog ili tako nešto, ako se sjećam, četvrti mjesec. Posle toga je bio neki strmoglavi pad, tako da na sva takmičenja Slovenija je išla zadnjih, od kad sam ja u Sloveniji, znači zadnjih 10 godina, išla sa nekom velikom nadom da za borbu za medalja. Mislim da ovo prvo takmičenje gde ih niko negde, na kraju krajeva dobili su wild card, niko ih nije očekivao tu. Tako da mislim da to možda bude prednost. Da to možda bude prednost da igrači su rasterećeni, da mogu da budu onako otpisani i da negde mogu da iznenade. Mada stvarno imaju težak i žreb i sve to. Znači sa Francuzima posle, a verujem da će proći dalje u grupi, sigurno Saudijsku Arabiju će dobiti 100%. Posle sa Špancima, teško. Težak put do četvrtfinala. A četvrtfinale bi moralo da bude cilj za Sloveniju, kakva god je? Pa,
da li bi moralo ili ne bi moralo, ne znam kako bi sad to rekao. Pored ovakve Francuske i Španije koja je, kakva god da dođe na prvenstvo, je uvek u igri za polufinale, finale. Ne znam koliko tu može Slovenija da se progura pored te dve reprezentacije. Znači jako teško. Znači realno jako teško. Šarena ekipa, šaren sastav dosta mnogo, 6 debitanata čak. Mnogi od igrača koji nisu imali ranije ozbiljniju ulogu u nacionalnom timu će morati da povuku ovog januara. Biće jako zanimljivo vidjeti kako će to izgledati. Biće zanimljivo i protiv Mađara moram da kažem da nisu izgledali uopšte loše. Znači da budem iskren, ne znam, Jože Baznik sad je tu ostao, iskristalizovao se kao možda broj jedan. Ja nešto verujem u tog dečka i znam ga, poznajem ga lično. On je neko ko može stvarno da napravi, a ako ima svoj dan, može da napravi ozbiljan onako klik na terenu i da bude ozbiljna neka dodatna vrednost za ekipu. A ostali ti igrači što su dobili šansu, ne znam, Rokovničak je konačno dobio šansu, mislim da će imati ozbiljnu ulogu. On je za mene jako, jako dobar srednji bek. Tako da Slovenija nije slaba, da se razumemo. Ali je, problem je taj što selektor nije imao u prethodnim akcijama priliku da to sad uigra, da bi taj sad sistem negde došao na naplatu. Znači opet je nešto za nedelju dana, za dve nedelje napraviš šta možeš da napraviš iz toga što imaš, opet je to neka improvizacija. Tu vidim problem. A inače kao sastav, ja i dalje verujem u taj sastav svakog igrača, znači ta ekipa i dalje ima jednog Janca, Ovnička, Makuca koji je isto nepredvidiv potpuno na terenu, može da napravi čudo, Mačkoše koji igra u oba pravca, bek, ok, nije u nekoj formi, istina je da igrači nisu u nekoj formi, ali to su i dalje vrhunski igrači koji mogu da naprave rezultat i koji znaju biti nezgodni za svaku ekipu. Posebno, ne znam, večeras smo gledali Poljsku i Francusku, Francuzi igraju tu odbranu njihovu, jedan na jedan suvereno i to, ako se napadu konkretno, može tu da se prođe, da se probije. Isto tako te visoke trojke u Poljskoj, ne znam kako će braniti Makuca i Ovnička, tako da tu bit će tu sve otvoreno, bit će jako zanimljivo. Te iznenadio možda izbor srednjih bekova? Molim, izbor srednjih bekova u Sloveniji. Pa nije, zato što sam negde, mislim, Miha Zarabić je negde trebao da bude tu, to svi znamo, ali negde sam znao pre toga, ne znam tačno razlog, ali sam znao da neće biti Miha tu, tako da je to. To što je trenutno, ne samo srednji bekovi, svi nekako komentarišemo, sad vidim da posebno ljudi koji se najmanje razumiju rukom i komentarišaju što nije ovaj, što i ljudi ne znaju prave razloge. Znači, to je trenutno najbolja reprezentacija Slovenije koju je Uroš mogao da sastavi zbog razno raznih okolnosti. Tako da izbor srednjih bekova Skube već godinama je, ajde da kažem, jako malo pozivan i nikako nije u tom sistemu, ni kod jednog selektora. Ni kod jednog se nije našao onako kako treba. Tako je, ni kod jednog se nije, da li zbog tih njegovih izraženih liderskih crta i da li zbog čega, jer on je definitivno, mislim, ja njega lično ne poznajem, moram da priznam, znam ga sa terena dosta i znam u svakom timu gde je bio da je bio izraziti lider i da on samo na taj način funkcioniš, inače nenormalno dobar igrač, kao i Miha Zarabec, ne znam, možda se Miha i sam umorio te neke uloge džokera ili od čega, mislim da je malo Miha, Ljube Vranješa, malo degradiran bio i mu možda, ne znam, da ne ulazim sad u te neke teme, to je neko moje mišljenje, ali mislim da je Miha Zarabec zadnjih 4-5 godina mogao biti malo bolje iskorišćen u reprezentaciji, tako da nije mi iznenadio izbor srednjih vekova. Vidjet ćemo Mihu sada u novom klubu i to može da bude odličan potez za njegovu karijeru, nadamo se i da će biti. Ja se iskreno nadam i toliko želim njemu to, nedavno sam ga sreo ovde u Novom mestu i on je to napravio, taj potez upravo iz tog razloga da konačno hoće sebe da vidi negde kao vođu i da vidi koliko je on u stanju da povede neku ekipu dokle. Tako da... Ajde, proći ćemo kroz analizu svih eksiju selekcija na ovom šampionatu. O Sloveniji smo govorili, Srbija. Je li samo računamo eksiju selekciju sa Vujom i Iran, tako da možemo i biti. Pomenut ćemo sve što želiš i sve što možemo i sve što signemo. Srbija slovi kao potencijalno iznenađenje, mada kad se od nekog očekuje da bude iznenađenje, on to ne može zapravo biti. Dakle, iznenađenje je kad od nekog ne očekujemo da ode daleko, on to učini. Srbija sa kvalitetom koju ima u rosteru i sa
stazom do četvrt finala, čini mi se sa razlogom, priželjkuje ono ravnopravnu fair borbu za plasman u top 8 olimpijske kvalifikacije. Kako tebi izgleda ta selekcija? Selekcija Srbije mi izgleda fenomenalno. Znači, ja sam oduševljen posle dugo vremena. Znači, mislim da stvarno, znači, Girona to što radi, koliko je, dve godine već tu, je tako, dve i po? Dve i po. Da je fenomenalno to sastavio, da je prvu stvar što je radio, jako mi se dopada taj čovek, njegov stav, znači kompletna njegova psihologija, uticaj na ekipu, vidim da su svi mirni, da nema nikakve presije. Prethodno prvenstvo kad smo igrali u sve te probleme sa koronom, nikakva panika, ok, to je to, idemo dalje, radimo, peglamo i to je to. I mislim da će, ja iskreno verujem da će ovo prvenstvo i sva sledeća prvenstva, da će doći na naplatu taj trud, taj sistem koji je on uspostavio, koji je definitivno uspostavio, ne samo u pogledu svojih igrača, nego vidim i u pogledu stručnog štaba, da se zna tačno ko šta radi, ko radi analizu, ko radi pripremu za golmane, ko radi, znači jednostavno došao je jedan dobar direktor u jednu firmu koja je imala potencijal i postavio je stvari na svoje mesto i sva ta firma profitira. Tako da je to što se tiče Girone, a što se tiče same ekipe, sazrela ekipa, Kukić u vrhunskoj formi, čekali smo par godina srednjeg beka da ga imamo, sad imamo i njega, dolazi i mali Dodić sa strane, desni bekovi koje se pre dve godine smo se, tako ne znam kad sam pričao s nekim, ja nemamo desne bekove, sad ih imam. Znači tu Vein igra da je odigrao odlično ove pripremne utakmice, Nikolić da je jako neugodan jedan na jedan i sa tim nekim individualnim radnjama, Đorđić na levom beku, pa ovaj momak, bože, Borzaš, jel da? Borzaš, vidim da se dopunju, vidi da je atmosfera dobra, vidio sam sada prijateljsku utakmicu kada je Borzaš šutno neki šut pa nije ušao, da je moj prvi Đorđić prišao pa rekao je, ne znam, da ga bodri, to mi se jako dopada, znači, ne znam, pa je neko izgubio, Venje izgubio neku loptu, pa cijela ekipa se nervira u pozitivnom smislu za jednu izgubljenu loptu, to su mi neke fenomenalne stvari i tu vidim, i na tome gajem optimizam, realno. Definitivno. Sa Marcelićem, Pešmolbekom i Abutovićem? Moram da kažem da je Girona imao jednu veliku sreću, da li je to sreća, da li je on to čovek izmislio tog Pešmolbeka, da li je to bila njegova ideja, uglavnom sa tim igračem smo dobili mnogo. Ima i Balkan Handballs udela u dovođenju Pešmolbeka. Pogoda ima udela, svaka mu čast. Povukli su svi koji su mogli da se dovede. Tako je, s njim smo dobili mnogo, znači mnogo, znači sad smo na crti, ono, ne znam, da li smo najjači, ali smo među najjačim. On i Marsenić, dva različita tipa pivota, obujica, igraju oba smera, nenormalno dobro, on dečko igra sa slomljenom rukom, kao da, to je neverovatna tip, neverovatna energija, znači koliko on unosi energiju u ekipu i taj borbeni duh, to je čudo jedno, znači s njim smo stvarno mnogo dobili. Da ne pričamo opet u poziciji golmana, da se ne ponavljamo, gde smo isto mnogo jaki, nadam se da će Milosavlje, da ne znam šta se dešava s njim, vidim da se neki pozitivni komentari, da će to da budu u redu i tako da verujem. Da li će se vratiti do utakmice sa Nemačkom ili posle toga, to je pitanje, naravno, kad god došao više nego dobro došao. Tako da ne umanjem ulogu ostalih, da ne pocenjujemo i Cuparu, mislim da oni moći su isto sposobni od odre, ali mislim da stvarno da je Dejan Milosavljev neko koga bi svaki trener želeo u ekipi. E sad, ekipa Srbije i tako kako je, slažemo se naravno da je sposobna za što šta, ali ima na putu ka četvrtfinalu Nemačku i Norvešku kao najzvučnije rivale, ekipe koje i tekako takođe imaju čime da se pohvale. Tako je. Kako projektuješ te neke utakmice sa njima? Pa da vam kažem, ne samo sa Nemačkom, znači mislim da utakmica isto protiv Alžira, da isto to neće biti laka utakmica, nijedna utakmica u grupi neće biti laka, to je jasno kod dan. Mislim da svak može da se pobedi. Znači, nije fraza, nije priča u prazno. Gledao sam Nemce protiv Islanda, obe utakmice, vidim da je isplivao taj novi mlad igrač, Jurik Nor, da igra stvarno, ali mislim da će naš selektor i njegov tim da to izanaliziraju, da se to da zaustaviti, da je dosta neki predvidi u nekoj svojoj individualnoj igri. Mislim da se to da rešiti, da se može igrati. E sad, Nemačka reprezentacija opet ima svog Milosavljeva, malo većeg,
koji ako ima dan, onda ni jedna reprezentacija ne može da ih pobedi. Tako da kod Nemaca najveću prepreku vidim u njemu. Znači ako on bude imao svoj dan, teško da možemo da ih pobedimo, iskreno. Ali ako njega stavimo u neke normalne okvire, da je to na nekih 30%, nekih 11-12 odbrana, onda može da se igra s njima i onda verujem da možemo da ih pobedimo. Tako da budemo u nekom balansu sa Golmanama, sa odbranama Golmana, mislim da možemo da pobedimo utakmicu, ali tu nema favorita. Niti su Nemci protiv nas favoriti i ovog puta sigurno nisu, ali mislim da nismo ni mi. Nismo ni mi, nemamo ni tu iskustvo takmičarsko ko što imaju oni sa velikih takmičenja. Mada nema ni oni, ali mislim tradicija. Ako se slažeš, ako nešto može da prognoziramo iz te utakmice, mali broj golova i dominacija odbrana na obe strane. Ne, sigurno. Tako da, verujem da ja iskreno sam optimista i generalno sam optimista i uvek nekako i od svojih igrača uvek vidim maksimum. Tako isto od Srbije očekujem neki maksimum u svojoj glavi, ali ne bih da ih pritiskam i da ne budemo nerealni, ali verujem ako odigraju onako kako znaju da će razvaliti. Norveška. Molim? Norveška. Nisam te čuo, aha. Norveška. Sagosen spreman, znači i Norveška sa Sagosenom i bez Sagosena, mislim kvalitetne reprezentacije u oba slučaja, ali mislim da je potpuno različita sa njim i bez njega. Znači isto tako jako teško reprezentacija koja možda igra najdinamičniji rukomet, jako dobro trče, znači prva stvar što protiv njih moramo biti disciplinovani, znači što manje da se gube lopte, da se što bolje trči nazad, znači čim tu verujem da ćemo biti disciplinovani i onda imamo opet šansu za igru. Ali to su, mislim da su to neka dva ključna faktora, znači što manje izgubljenih lopti i jako dobro defanzivno trčanje, znači da se zaustavi ta tranzicija, ti laki golovi iz kontre, polu kontre, da ih dovedemo u neku igru na punu zonu, jer onda mislim da tu možemo da im napravimo problem. Tako da u tom nekom smislu. I opet verujem da možemo da igramo s njima, ali opet to su utakmice koje će sve zavisiti od dnevne forme golmana, od načina suđenja, kako se prilagodiš sudi, kako ti određeni igrač otvori utakmicu i tako. Tako da i celo prvenstvo je tako. Malo pre si spomenuo iznenađenje. Ja ne znam ko može da bude iznenađenje na ovom prvenstvu. Znači, jer Saudijska Arabija može da bude iznenađenje. Ostalo... Da, ne znam, Chile ili ne znam ko još, ali ostalo niko ne može da bude iznenađenje. Stvarno, to je neverovatno koliko reprezentacija kukuriše za, ne znam, top 8. Tako da... Žika je brojao to i izračunao da 17 selektora najavilo u juriška četvrtfinala. Da, 17 se najavilo, a verovatno još dva su se ono malo igrali alibi varijanto kao nećemo mi, a on bi ipak. Ali bi voli, da. Da, tako. Makedonija ima za sebe onako dosta zahtevnu grupu, već u prvoj fazi igraju sa Holandijom, Argentinom i Norveškom. Makedonija podmlađena sa izuzetno entuzijastičnim Kirilom Lazarovim na klupi, čovjek koji da se ne ponavljam, ali ako neko može da izvuče maksimum iz ove grupe ljudi, to je Kiril Lazarov, uporno najavljuje novu Makedoniju koja će igrati potpuno drugačije, koja će igrati kao Norveška. Dakle, sam uspio da zapazim. Jeste, da, ali veliko takmičenje Kantar i to se meri, to se pamti. Znači, najavljuje brzu igru, najavljuje taj skandinavski sistem, znači norveški sistem, vidjet ćemo kako će to da izgleda. Šta ti očekuješ od te reprezentacije? Pa sad ne očekuje čuda, treba dosta vremena da se uspostavi neki sistem i mislim da se Kire tu vjerovatno koliko god je veliki igrač i sve to, znači sad je uplovio neke druge vode i vjerovatno se i on će sam iz godine u godinu da menja ideju i viziju u svojoj glavi i sve to, ali to što on hoće da uspostavi, mislim da već polako uspostavlja. Ja koliko sam uspio da vidim malo, da zakačim Makedoniju, da gledam, pre Makedonija igrala Sena Kireta, sve je bilo to 1 na 1, 2 na 2 na njegov neki individualni kvalitet, sad igra mnogo timski, mnogo trče dobro, znači već je tu taj skandinavski sistem. Sad vidjet ćemo kako će to, upravo si ti sam rekao, kako će to da izgleda u nekoj takmičarskoj utakmici kad bude malo pritisak, kad bude pritisak, kad bude tenzija, koliko će uspeti da se igra lepršavo, koliko će ti relativno mladi igrači imati opušteno ruku, ajde da tako kažem, da li će se tu stegnuti ruka za pas, za neki riskantan pas u polu kontri, jer u toj velikoj brzini iz tranzicije kad
ideš prave se velike greške. I ako, ako si pod pritiskom, pod tenzijom, zna biti grešaka puno. Tako da, još nisam vidio tu Makedoniju novu u nekom velikom takmičenju i pod nekim velikim pritiskom. Tako da, bit će zanimljivo iz te strane. Bit će zanimljivo, zanimljivo veliki posao prvo da izađu iz grupe u kojoj su, pored Norveške, Holandije, Argentine, dva ozbiljna takmaca sa kojim, ono, na papiru bar, bit će obaranje. Argentina kompletna sa braćom Simonet, sa svi najbolji, sa 12 igrača iz Asobala, da, što je onako, što mora da izazove respekt kod svakoga, i Holandija koja igra vjerojatno najbrže na svetu sad. Tako je. I sa kojom ta Kirilova Makedonija, ako hoće tako da igra, mora biti malo oprezna, jer ući u Jurđevu sa Holanđanima nije problem. Tako, ne mora biti oprezna protiv svih, ali mislim da mogu da igraju protiv Holandije i protiv Argentine, da sigurno i da Makedonija ima takav sastav ekipe da može da odgovori i na jedne i na druge, znači na trčanje od Holandije i na tu igru od braća Simonetu u Argentini, jedan na jedan, da znaju da bi mogli da imaju, kako da kažem, u najgorem slučaju egal utakmicu, tako da iskreno im želim svu sreću, treba će im sigurno dosta sreće da im se neke stvari poklope, pa da prođu grupu, da naprave bar u tom smislu, mislim da bi za Makedoniju bio slab rezultat da ne izađu iz grupe. Ali bio bi već neki uspeh kad bi se izašlo iz grupe. Tako je, i za njih bi bio veliki uspeh kad bi se, isto kao što govorim za Sloveniju, znači ok, Slovenija će proći grupu, ali sada očekuješ da će Slovenija da uđe u četvrt finale. To bi već bio majstran rezultat. To bi mogao da nazoveš iznenađenjem, ako si realan. Da. Znaš, ako smo realni svi, tako da je to. Crna Gora ima ono čistu situaciju. Veliki je favorit protiv Čilea i Irana, outsider je protiv Španije. Ne znam koliko su favorit protiv Irana, bit će tu svega. favoriti jesu, šalim se. Favoriti jesu, ali bit će to posebna utakmica sigurno. Mislim da će igrači Crne Gore tu utakmicu malo drugačije, jer Vuja je s druge strane, bit će veliki motiv, ali opet s druge strane mislim da Crna Gora stvarno ima ozbiljnu razliku u svoju korisnu kvalitetu. Crna Gora je isto neka reprezentacija, ajde mogu napraviti paralelu sa Srbijom, koja stvarno rasti iz godine u godinu i koja je sad negde na nekom, ajde da kažem, vrhuncu. Znači, Branko Vujić igra najbolji rukomet u svojoj karijeri, u stvari možda i ne, taj dečko će vjerojatno još bolje da bude. Na golu je Simić koji brani kao lut, mislim da je trenutno najbolji golman Bundeslige. Tako da onda ili Miloš ili Marko Vujević, levo krilo koje je atomsko krilo, koje je sposobno da istrači 10 kontre na utakmici. Tako pa da ne zaboravimo i ostale igrače, znači ima tu još jako dobrih igrača, i sposobni su defanzivno, znam da odigraju i razne sisteme odbrane, znaju da iznenade i sa nekim dubokim odbranama, tako da opet Zoran Roganović je neko ko ima taj skandinavski šmek sa crnogorskim temperamentom, koji vidim da nikome pre utakmice se ne predaje nikom, on je toliki optimista pred utakmicu sa Španijom, tako da ako veruješ sve može da se desi, ja vidim da on veruje i verujem da ga igrači prate, da je usadio to igrače, tako da sam pozitivan isto što se tiče Crne Gore. On je to pokazao prošle godine u Debrecinu, gde su izdali iznenađenja i eto. Tako. Kad pogledam plasman, to se i ne vidi koliko je dobro Crna Gora tu igrala i kako je dobro prošla. Tako je. Svi su 11. bili, na kraju nije ni važno. Oni su pokazali ono, lavovsko srce zaista i pokazali su, znači je Zoran Roganović iskristalisao tu fizionomiju tima, iz koje imam utisak da on izvlači maksimum. Maksimum, ali vidim da su igrači isto, da je energija na nekom maksimumu, da su oni u crvenoj, da su jako motivisani da dokažu svima da to što su radili na prethodnom prvenstvu, da to nije slučajnost. Znači, hoće da su sposobni da ponove takve stvari. I ja stvarno vjerujem da jesu, jer stvarno mislim da imaju kvalitetnu reprezentaciju. Ok, sad koliko je ta, kad se zarotiraju malo neki igrači, to sve, koliko će tu da pada kvalitet, vidjet ćemo, ali nekih 7-8 igrača je tu stvarno vrhunskih, da tako kažem. Mislim da sada jedna ozbiljna reprezentacija koja hoće napraviti rezultat mora da ima jako dobro golmana dominantnoga, Crna Gora ga ima. Tako da, to je prvi faktor. Tako da. Koga vidiš
Verovatno Francusku i Španiju iz tog dela žreba u četvrtfinalu. Ček, to je samo malo. Tu je Francuska, da, Francuska, Španija, Slovenija. Poljska, Crna Gora. Poljska, Crna Gora. Pa, koga vidim? Francuska, Španija. Pa Francuska, Španija sigurno. Mislim, daj Bože da grešim. Volio bi da pogrešim. Znači, volio bi da pogrešim da se to više promeni. Znači, više mi je dovde tih istih reprezentacija. volio bi da se tu neke stvari promene i te skandinavske ekipe da nekako mi se čini da se ok, Slovenija je malo u padu, Hrvatska je isto u padu sa nekog vrha, Hrvatska je sad došla na neki deo gde može da se bori za medalju, jel? I to sve, ali opet Srbija se digla, Crna Gora se diže, Makedonija pravi neku novu priču i mislim da idu uzlaznom putanjom, sam siguran, tako da bi volio da se to konačno Balkan, ako ne na ovom prvenstvu, u naredne 4 godine u tom nekom olimpijskom ciklusu, da se probamo malo vratiti mi sa Balkana na neku svetsku scenu. Tako da više mi je stvarno puna glava tih Skandinavaca, Španci i Francuzi, više dosadni su. Tako da. A dobro, pomenuo si Hrvatsku, također vrlo zanimljivo za analizu, 4 beka im fale im David Mandić, fali Pavlović, u odbrani, nov golmanski trio, relativno nov, nisu sve to novi golmani, ali nikad naravno nisu u toj kombinaciji branili, bili u reprezentaciji. Ono što je dobra vez za Hrvatsku jeste staza do četvrtfinala, realno, a najveći takmac bi trebalo da im bude ta prva utakmica protiv Egipta, ali opet Egipat dolazi sakat na ovo prvenstvo. Naravno, nema Jahije, nema Lahmara, nema Hešama, nema ovog, zaboravio sam kako se zove, još jedan bek koji igra u Rumuniji. Hrvatska, ako dobije Egipat na početku, praktično se otvara put do četvrtfinala, praktično Hrvatska i Danska iz tog dela žreba bi mogli da se prošetuju do osamnaestog. Da. Jer nužno poštovanje Bahreina, Tunisa i ostalih. Jeste, samo treba dobiti i Egipta i nije to tako. Mislim, Hrvatska mi je malo enigma. Mislim da je ovo prvo Horvatovo takmičenje veliko, izuzev tog prethodnog sa koronom i sa tim svim situacijama koje su bile, tako da biće to zanimljivo vidjeti. Opet Duvnjak je tu, kad je Duvnjak tu, na sve moraš da računaš, to je isto čovjek koji je lokomotiva u hrvatskoj reprezentaciji. To spomenuo si golmane. Hrvatska već par godina nema nekog, Šego je branio, ajde da kažem, dobro, pa onda nije bio na spisku, pa ne znam šta je bilo i sve, ali mislim da sada Kuzmanović je nametno, Kuzmanović u Nekse u brani jako dobro, Slavić u Zagrebu isto brani u vrhunskoj formi, tako da možda ovog puta će imati sreće sa golmanima. I opet kažem, stvarno smatram da je golman da današnje rukometu možda najvažnija stvar u ekipi, može da pogura celu ekipu. Šunić koji zna da zablista i tekako, starije malo od njih, ali je, vidjet ćemo, očekujem i njegovu ozbiljnu minutažu. Tako da. A spomenuo si Duvnjaka, tu je Karadžić, ajde za one koji ne znaju, nema Mamića, nema Jaganjca, nema Pavlovića i nema Tina Lučina, koji je u dobrom trenutku bio, pogotovo u prošle godine na prvenstvu. Pa i sveta za Jaganjca. Jaganjac je isto igrač koji je malo je takvih levih bekova ko što je on. On je u stanju sam da raznese odbranu bez jednog sistema, znači daj mu loptu i to je to, i skloni se. Ne, ali stvarno. Tako da on je isto neko ko će puno da fali. Ali mislim da ima tu opet drugih nekih igrača. Meni se jako dopada ovaj momak iz Zagreba, Srna, na koji način igra, ali to je drugi tip igrača. Da. Vidjet ćemo kako će Horvat sve to uklopiti. Kažeš da neće biti jednostavno sa Egiptom. Mislim da neće, zato što Hrvatska ima imperativ, svaka utakmica koju imaš imperativ, pa igraju prvu utakmicu, tako? Tako. Da igraju drugu, treću, možda bi bilo lakše za njih, ali prva utakmica s Egiptom biće, ali verujem da će, ja želim da to reše kako treba, da im se pokupe stvari,
da naprave brzo neku razliku, da mogu malo da se opuste pa da pokažu kvalitet. Jer mislim da su kvalitetnija ekipa od Egipta u ovom trenutku. A koliki problem može biti broj godina nukleusa odbrane, to su Musa i Gojun? Može da bude problem. Znači, može da bude problem, a i ne mora. Znači, Musa i Gojun su, mislim, u reprezentaciji oni sigurno znaju, znači, kako da se postavi. Znači, kod trojke je jako važno da su jako dobro uigrani u tom preuzimanju i skakanju, to sve, oni to jesu. Znači, oni to jesu, imaju čvrstoću, znaju da odigraju na pivotu. Mislim da je to pravi izbor za defanzivnu liniju centralnu u hrvatskoj reprezentaciji. Sad, u tom trenutku su oni dve najbolje trojke, sigurno. Ja ne znam koga bi stavio tu, koga bi stavio pre njih, ako ćemo realno, bez obzira na godine. Gledam isto u Berlinu, Marko Kopljar isto igra jako dobro. Jako dobro, Berlin koja je možda trenutno najbolja ekipa u Bundesligi i to, pa Kopljar drži tu odbranu sa Marsinićem i ne znam i to... Pa koliko Kopljar ima godina? Pa na kraju krajeva nije tu, ne? Da. Tako da, eto. Ne treba gledati to tako, ja to ne gledam tako. Znači, evo danas sam gledali smo Francuze, danas u 15. minuti Nikola Karabati skače na Cepelin, tamo ne znam kome baća Remili, ne znam kome baća Cepelin. Znači, okej, nije to taj Nikola, ali evo, čovjek skače, igra, trči, igra u oba pravca 20 minuta u komadu. Treba ekipi. Da, tako da. Tako da, to je to. Dobro, reci mi uopšteno koga tu očekuješ u završnici, Švedska, Danska, može Danska do hat-trick? Nadam se da ne može. Nadam se da može sigurno, naravno da može. Naravno da može, Danska ima isto brutalnu reprezentaciju. Ok, imali su sad, misli da imaju korona, im je uletela... Rešeno, sa Mansenom, igraće. Igraće, jel da? Promenili su protokol posle uložene žalbe Danaca, ja mislim da još neko potpisao tu, još neka federacija i danas su promenili protokol, tako će Mansen moći da igra od početka. Sad da se ne brukam medicinskim neznanjem, ali čini mi se da nije dovoljno imati samo pozitivan PCR test, nego već broj nečega što se... Aha, iznad svega na tom testu, ne sme da pređe 30, valjda, kažem, da se ne upliče u nešto u što se apsolutno ne razumem. U svakom slučaju znam da će igrati Mats Svensson sa Farsem od početka. Ne, mislim, Danci su jedna ozbiljna takmičarska ekipa, preiskusni su, sad i neki njihovi igrači, taj Gicel je isto neko koji je sad se tu pojavio, koga ne znam na koji način, kako postaviti odbranu na njemu. Znači, neverovatan izbor, znači, neverovatno rešenje uvijek ima u igri. Landin na golu, znači, opet kao što se rekao i za Nemačku, ako Landin ima dan, ti možda igraš kako god hoćeš. Znači, jako je teško onda nešto istaktizirati, odigrati ne znam šta, ako čovjek brani, kako zna da brani, kako može da brani, kako brani u principu svaku drugu utakmicu. Tako da, Danska je možda negde... Ajde da kažem, za mene možda prvi favorit ovo prvenstvo. Ko je još tu, Švedska? Španci. Španci, pitaj me zašto, zato što su Španci. Španci, Šveđani naravno, bi prednost domaćeg terena i opet mislim da isto njihova reprezentacija iz godine u godinu raste. Da oni možda imaju najizrazitijeg lidera u svojoj ekipi, znači Gottfridsson to sve vodi kao profesor, dopunjuju se svaki igrač, zna šta treba da radi u svakom momentu, opet imaju ono što sam rekao da treba da ima ekipa koja će da ima rezultat, imaju fenomenalne golmane u golu, tako da Danci, rekli smo, znači Švedi, Francuzi, Španci, to su neki favoriti na papiru, a ja se nadam da neke od ovih naših reprezentacija što smo nabrali, Srbija, ne bih da im stavim neko breme i to, ako se, daj Bože da se plasiramo, znači četvrt finale, izborimo kvalifikacije za olimpijadu i to je top of the top, znači bomba, ali eto, nek nas pogleda malo sreća pa da probamo da uletimo tamo u borbu za medalje. Hrvatska isto misli tako da može, za Slovenija sam već rekao da malo teže od drugih reprezentacija.
Zaborili smo, nismo pomenuli jednu reprezentaciju koja sve ovo što sam rekao može da pobedi u svakoj utakmici, a to je Island. No, znači, Island smo zaborili, nismo ih pomenuli uopšte, znači oni imaju Palmarsson, ja ne znam kad je on zadnje takmičenje odigrao, neko stalno je bio nešto povređen, uvređen ili šta već, i to, ovaj, mislim, manje više većina zna da je on tako malo specifičan, poseban karakter, i to, da li će on to, da li je sazreo konačno on u svojoj glavi i sve to, ako jeste, Island je jako, jako nezgodna reputacija. Najveće pitanje je kod Islanda da li će biti zdrav i spreman ovaj mladi golman Hallgrims, koji je sad je branio protiv Nemaca. Pričali su da je nešto da nije baš na 100%. Ako bude i ono 100%, stvarno bomba od ekipe, nema šta sa Omarom Ingijem, sa Kristjansonom, sa Palmarssonom, sa Arnarssonom, da ne nabrajamo. Kristjansson je dalje tu, ne na golu, tako da i oni vidi. Tako da, ne, to je brutalna reprezentacija, možda jedan na jedan najjača bekovska linija. Sa Kristjansonom i Magnussonom, krila, pivoti, specijalci odbrani, bukvalno imaju, ja ne znam šta oni rade, ja sam rekao 1000 puta kad budem imao neku priliku to, da odem na taj Island, da vidim šta ti ljudi rade, šta rade. Ne, to je 100%, oni su fenomen, znači da oni, koliko ih ima, 300-400 hiljada ljudi, ja ne znam koliko ih ima. 400 hiljada, znači, eto, znači 300 hiljada ljudi, da oni takav izvoz igrača imaju, da svaki njihov igrač ima savršenu tehniku u svakom segmentu, i ofanzivnom, defanzivnom. Definitivno tamo treba otići negde na kameru namestiti i snimati šta rade. Stvarno su oni su reprezentacija koju sigurno ubrajam, recimo umjesto Španaca da stavim njih tamo u prve četiri. To je reprezentacija za koju svi neutralni navijaju, tako, baš zbog svih tih stvari koje si pomenuo. Mirko, hvala ti puno na vremenu, hvala ti na analizi, uživat ćemo zajedno u ovom šampionatu. Hvala također, hvala vam što ste me pozvali, pa evo, nadam se da je bilo okej, to je to. Vidim se nego okej, sigurno, čućemo se mi ponovo. Hvala još jednom, pozivam vaše gledalce da nas prate, bit će svake večeri dobrih podcasta, bit će i pisanih analiza, bit će izveštaja sa lica mesta, naravno, iz Katovica, tako da ne treba posebna pozivnica. Hvala još jednom i svako dobro. Pozdravljam sve, lako noć, prijatno, pozdrav. Zdravo.